Što se tiče nove vrste saradnje koje smo napravili kao gradski odbor SNS-a Pirot, to je saradnje sa koridorima. Mi smo imali više sastanaka sa direktorom koridora Srbije, njegovim zamenikom, pomoćnicima i u prethodno dva meseca imali smo sastanke u Beogradu. Tim sastancima je prisustvo i Vlada Vasić, predsednik Skupštine grada Pirota Popović. Mi smo tu dogovorili neke stvari na koji način koridori Srbije mogu nama da pomognu i na koji način pravni da rešimo pitanje revitalizacije i rekonstrukcije svih saobraćajnih pravaca koji su korišćeni prilikom izgradnje koridora. Određeni dopisi su već upućeni koridorima i oni su sada na razmatranju, ali bitno je da smo mi naišli na razumevanje i upravo to za što smo obećali građanima Pirota, da ćemo praviti konekciju i saradnju sa republičkim institucijama i to i radimo. Takođe, u okviru koridora Srbije naišli smo na podršku za revitalizaciju određenih putnih pravaca koji se mogu finansirati iz Evropske banke za obnovu i razvoj. To su putni pravci regionalnog karaktera koji gravitiraju koridoru. Putni pravci se odnose na, recimo, mali most do kamenoloma Kitka, na putni pravac od sela Sukovo do Sukovskog manastira, od Blata do Savikovog bunara i sl. Ti poslovi mogu da dobiju kada dobiju odgovarajuće saglasnosti i kada se sprovede odgovarajući tender za to, mogu biti operativni već krajem godine. A sigurno će biti završeni, verovatno, koliko se uđe u tu proceduru do maja iduće godine. I najnovija stvar koju želim da kažem da je juče na sednici Vlade Republike Srbije, iz budžetskih rezervi Vlade Republike Srbije, Pirot dobio 30 miliona dinara za energetsku efikasnost. Na taj način, posle dva meseca, ja sam želeo da podelim sa građanima Pirota kako Srpska napredna stranka može da da doprinos daljem razvoju grada. I nama je ponavljati cilj da napravimo nešto za Pirot. Da ljudi koji žive u Pirotu osete boljitak. Veliki je problem doći od ideje do raznih saglasnosti, pa do projekta, a kamo li do realizacije projekta. Nije to tako brzo. Ali mi smo tu da učinimo to još brže, da damo novi impuls razvoju grada.